I zdravo svim ljudi, ja sam Niki, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas, po prvi put, igramo novu igricu na mom kanalu, a to je Zuba. Pitao sam vas da li želite da probamo da snimimo jedan klip Zube, rekli ste da hoćete, tako da ako želite još Zube, obavezno dole udarite like kako bih nastavio da snimamo ovu igricu. 3, 2, 1, like za još Zube i... Kada lajkujete klip, možemo da krenemo. Juče sam prvi put skinuo ovu igricu i prvi put sam probao da igram i odmah mi se svidjela. Veoma je zanimljiva igrica, ako igrate, znate i sami. Šta sam juče uradio jeste da sam vam ispunio neki achievement ili kako se to zove i dobio sam Emerald Crate. Nisam ni znao, to je taj neki emeraldni taj kovčeg. Impe mi je rekao da je to jako dobro, ja nisam ni znao šta to znači. I kad sam otvorio taj kovčeg, dobio sam mnogo ovih bakova da mogu da ga upgradeujem i dobio sam Brusa. Brus je ova gorila, novi zuber, što mi je Impe rekao. Tako da ljudi, danas kao što vidite pripremio sam mogu da upgradeujem baka, tako ćemo u klipu da upgradeujemo sve što možemo. Sve u svemu, vamo mi je telefon, igram na telefonu, idemo da upgradeujemo ovoga bika, šta je, ne znam, nija bak, premocan je lik, bukvalno. Tako da vidimo šta još možemo da uradimo vamo, da, ostavio sam mnogo kopčega da otvorimo i ovih rewardova da claimujemo, tako da ćemo to sve u ovoj epizodi da otvorimo. Da vidimo da li ćemo dobiti nešto dobro, čak i ne znam šta. Ej, dobili smo Brusa još jednog, to je to legendo. Igrat ćemo i sa Brusom ovu epizodu, nisam još nikad igrao sa njim, samo sam s ovim bakom. Evo, dobili smo još Brusa, to je dobro. I Coinsa još, i da vidimo šta ćemo dobiti u ovoj kutiji. Dobili smo... Opa, neki novi item, oho, Nitro Bow. Ne znam ko može Bow da koristi, ali mislim da ne mogu ni Buck ni Bruce. Tako da ćemo morati da, to vada za lisicu i za kornjaču može, ne znam, ja ne znam, nisam siguran. Ajde, ću se otvoriti Bow te. Okej, mala pauza je bila oko one kutije, pali su njihovi serveri, tako da sad možemo da nastavimo. Ne znam šta sam dobio bukvalno, valjda sad mogu opet da otvorim. Dobili smo još jednog Brusa i da vidim šta ćemo dobiti u drugoj besplatnoj kutiji. Još Brusa, to je to ljudi moji. Prvo idemo da se borimo sa Buckom. Buck mi je legendaran. Unlock crate, ej, imam još jedan crate nekako. Aha, imamo ovaj. Njega ćemo kasnije, posle borbe. Idemo da igramo. Možda pobedim, možda ne pobedim, vidjet ćemo. Evo ga, našli smo meč konačno i možemo da krenemo. Da vidimo, oho, krećemo, krećemo. Eno je odmah puškica, idemo po pušku, odmah jednoga lik drugi. Uzmi pušku Nikola, treba mi koplje. Znači, ako ne znate kako se igra, ništa nemojte brinjeti, odmah ćete skontati. Dobra igra, meni kad se svidjela. Znači, ja recimo Brawl Stars nisam nikad igrao. Brawl Stars nisam nikad probao, ali zato mi se ovo veoma brzo svidjelo. Ok, za početak bronzana, nije loša. Bomba i treba mi koplje. Znači, evo ga, srebrno koplje. To mi je reci Legion, evo ga, čuvar. Brzo uzmemo koplje da ga napadnemo. Gdje je čuvar, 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 čuvar. Evo ga, opa, dođi vamo, opa, još jednom ga udari. To je to, uzeli smo čuvara. Znači, kad ove čuvare ubijate, to su botovi. Kad njih ubijate, dobijate neke stvari dobre. Znači, vjerojatno svi znate, neću da vam ništa objašnjavam. Ko gleda, vjerojatno zna, igrica mi se jako sviđa. A sad, malo da se skoncentrišemo da pobedimo. Di je zona? Zona je kavamo. Znači, kavamo ćemo ići malo da priđemo bliže centru zone. Mogli bi da ubijemo još tako čuvara, dobijemo još malo stvari. Ovu bombu već imamo, koplje, nećemo da uzmemo bronzano. Imamo dovoljno već ovo srebrno. Ok, di su likovi? Ok, sad ćemo malo čekamo u zasti, možda bacimo koju bombu. Kako on... Ok. Čaru, čar, čar, opa. Pucaj, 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 ubi ga, ubi ga, ubi ga. Čaru, čaru, čar, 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 čar. Vidi, vidi što je pobegao, vidi, vidi. Ubi ga, ubi ga. Ubi ga, molim te. Nemoj me zezati da ga neću ubiti. Ne, i lik je clean up ovo. Ladno je clean up ovo lik. Nikola, Nikola, pun healthy beži. Pun healthy beži. Uhu! Ako me bude neko clean up ovo, a ovaj će me clean up ovati. Ovaj ima takvu predispoziciju, me clean up ovo. Jao, de mi je health pack, ljudi moji. Ja bukvalno sam ono, da me neko pljune i umreću. Ovo sam jako loši, ova gorila. Da, malo gorili da ostavimo bombica koja ima. Eno, ubio sam ga, ubio. Malo ćemo da ostavimo bombice. Aj, jao, i ovaj naleteo na mene. Kengur glupi. Ništa, idemo u drugu partiju i ovo je za ljude. Kad sam igrao sa Imbetom prve dve partije, znači bukvalno prve dve partije u igrici, čim sam instalirao igricu, prve dve partije smo pobedili. Ne znam kako, da li zato što Impe ima onu kornjaču njegovu dobro ili šta god, ali znam da smo bukvalno pobedili prve dve partije odmah. Idemo u novu partiju svakako. Evo nas, opet smo uspjeli da nađemo partiju. Ne znam šta je sa serverima, nešto predugo traje nalaženje partije, ali nema veze. Ok, tu odmah puška. Ali ova bolja puška.
Nije. Vama je koplje, znači vama je koplje, moramo malo u vodu da idemo. I bomba i koplje, znači sve smo našli odmah, ovo je srebrna bomba, ja mislim. Da, ne, bronzana, znači imate bronzane, oružje, srebrne i zlatne. Di je centar? Centar, još nije zona krenula, da vidimo, i vamo imaju čuvari, mogli bi da malo da na, ništa, nećemo mi to, nećemo tamo ići nikako. Možemo pređemo preko ovoga, ili moramo okolo, da preskoči, bak moj, ne može preskočiti, mora okolo ići. Ništa, zona kreće od vamo, znači vamo ka levu je centar. Tako da ljudi moji, sad ćemo samo neku taktiku da smislimo, da se ne zalećemo previše i da čekamo možda neki cleanup. Vidjet ćemo sad šta ćemo da uradimo, samo moramo polako i staloženo da igramo. Već ih ima 20, vamo ne vidim nikoga. Mogli bi naći neko malo bolje oružje, nadam se da vamo u ovoj kući ima, da vidimo samo da li ćemo nekog naleteti možda. Ne, vamo nema nikoga, ajde malo požurimo. Pa daj mi neko bolje oružje, čoveče. Evo ga lik! Mogli bi mi njega malo, jeba on mene sad čoveč svojim bombama. Taktika s bombama mu je upalila sad pa sad. Ja sam bukvalno ovo ispojio, okej, ovoga lika. Okej, ubili smo lika, to. Znači, šmekerski sam ubio lika, samo se healujem ja što pre. Ovaj lik je imao, ne znam šta je ovo, to ćemo iskoristiti. To je trap, to je zamka. Možda neko upadne, ko zna. Ubili smo ovog lika laganini. Sad nađem di one tamo da bacimo vam ono, a? Opa, ko zna, možda nešto bude. Ništa, pređemo vamo, opa. Zlato koplje, to mnogo će pomoći nama. Imamo ovo bronzano. To je to legendo. Sad ćemo bre da rokamo. Okej, 8 ljudi je ostalo. Sad samo da iskoristimo ovo pametno. Okej, clean up neki. Clean up crew. To je, ubili smo jednog. Evo ga, dolazi drugi. Realno da je me lik ubio, ne znam ni šta se ovdje desilo, čoveče. Okej, 6. sam završio, ovo je, znači lik me je nahvatno neku njegovu caku, ne znam ni šta se desilo, ove bombe što eksplodiraju 3 puta, to me jako sad zeznulo. Okej, obično sam bolji, verujte mi, obično sam bolji kad igram sam, tj. Kad ne snimam, tako da idemo da odigramo još jednu partiju. Nadam se ćemo ovo pobediti, glupo mi da u klipu nijednu ne pobedim. Naravno, ovo je prvi klip, tako da nemojte očekujete ništa previše dobro da igram. Tako da, lajkujte ovaj klip ako hoćete još zube i u sljedećim klipovima obećavam igrat ću bolje. Ne ću igrat bolje, nego ću steći to neko iskustvo koje će mi pomoći da pobedim druge likove. 35 nas u stvari ima na početku, ne 25 kao što sam vam mislio. Vamo imamo srebrnu bombu, imamo tamo pušku, vamo imamo i ovo garda. Njega bi mogli da ranimo. Vamo imamo i zlatnu pušku, to smo jako dobro našli. Idemo ovo garda da ubijemo. Odi vamo, legend je moja. Okej. To je to, uzemo ovaj, što se kaže, healthcare. Vamo imamo i ovo taman. Imamo taman ovaj, što se kaže, bodlež, šta je to, koplje. Okej, našli smo sve oružje. Sad samo da vidimo, gledaj što ih je umrlo već, druže, to je to legend. Samo da vidimo, zona se kreće od tamo, okej. Evo ga, lista, opa. Gdje je ovaj pobegao, jebem ga miša. Ubi ga, to je to. Gdje je ovaj lik, ovaj je bio još jedan tu, 100%, sam ga izgubio, ne znam gdje je, eno ga. Pukni, eksplodiraj. Pukni. Da li me je buras toliko ranio lik? Moram uzeti ovo, moram se healovati brzo. Okej, beži vamo, okej, to je to. Bacimo sad na ovog ovdje. To je to. Beži sada, okej, ovdje je još neko, znači moramo da bežimo. Boost, to je to, samo pobegni odatle, ubili smo, mislim, jednog lika. Nije dobro, ne valja, Nikola, požuri, jao, ovdje ja umirem. Vidi da je bacim bombu na sebe, bok te. Dobro, nećemo, on je ipak upalio, nema veze. Ova lisica je jako moćna zato što... Vidi ovo. Te ubi ga. A lisić ćemo sad gađamo, okej. Dobro, okej, ovdje ima previše likova i previše mase. Mene za sad niko ne dira. Okej, ajde samo polako, idemo ka centru. 6 likova je ostalo, ovdje ćemo morati neki cleanup da opičimo. Evo ga, srebrno koplje, to će mi trebati, uzmi. Bravo, tamo baci bombu, slobodno.
A samo polako, samo polako i samoživo, što se kaže, 6 likova još ostalo. Čekamo cleanup, ljudi moji, čekamo cleanup. Vamo imamo neke likove, vamo isto, opke. A nećemo, nećemo pucati vamo. Pucaj bombu, baci Nikola. A polako, opa. Ne tamo, a sam se zaleteo, džabe. A tamo pokupimo ovo. Okej, okay. Ja ne, neću imat, druže, nemam helta. A ja sam ja u offside-u. Aj, ja nemam helta. Ja sam gotov ovdje sigurno. Ne, glupao, nisam helta imao, to me je sjeblo. To bi bilo to, ljudi, ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako želite još zube, naravno, obavezno dole lupite like i komentarišite da li da igram sa Brusom ili da nastavim da igram sa Bakom. To bi bilo to. Ako želite još zube, opišite dole like i do sljedećeg puta. Goodbye.